Sudeći prema informacijama koje posljednji dan stižu iz raznih krajeva Srbije, građani se svakodnevno susreću sa zmijama, te je nesumnjivo reč o pravoj najezdi. Nedavno je i u Boru iz jednog automobila izvučena zmija. Više o ovoj temi naš gost Aleksandar Bogosavljević, diplomirani biolog. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pre svega svim gledaocima i vama. Što se tiče zmija, one su karakteristične sada za ovo vreme. Dakle, to su poikiloterni organizmi čija temperatura tela zavisi od spoljašnje sredine, tako da ih zimi nećemo sretati. Ali ovo vreme kada prosto se one bude iz tog zimskog sna u potrazi za hranom i partnerom, vrlo je moguće i sresti ih po gradovima. Tako da to uopšte nije čudno. U budućnosti sve će manje biti čudno jer su sela prosto sve zapuštenija, a kako nema hrane na tim lokalitetima, one će krenuti u potragu za hranom, a gde ima hrane, tamo gde ima i ljudi, odnosno gde ima pacova, a one se hrane, jel te, pacovima, čiju i brojnost regulišu, tako da uopšte nije čudno što se one nalaze u našoj blizini, odnosno nekada su viđene u centru grada. Što se tiče vrsta koje su karakteristične za naše podneblje, to su šarka, poskok i šargan. No, konkretno za područje Bora i okolinu karakterističan je od tih otrovnih zmija, o njima govorim trenutno, samo poskok. Samo poskok je karakterističan i njegov otrov je jako toksičan i može zapravo da pripada grupi i hemolitičkih otrova i neurotoksina. Zapravo, hemolitički otrovi deluju tako što razaraju krvne ćelije i na mestu ujeda, ne daj Bože, stvaraju jake otoke i plikove, koji su naravno praćeni bolom. A neurotoksin, sama reč kaže, napada centralni nervni sistem, odnosno mozak i kičmenu moždinu, tako da može da dovede do inhibicije disanja i rada srca, odnosno ukoliko se na vreme ne sanira to i da se određeni protivotrov, može doći do smrti. Što se tiče ove druge grupe, odnosno neotrovnica, za naše područje, znači Bor i okolina, karakteristični su običan smuk, smukulja, stepski smuk i zmije koje hranu traže u vodenoj sredini, a to su belouška i ribarica. E sada, kada nas ujede otrovna zmija, za koje vreme deluje otrov i šta trebamo uraditi tada? U slučaju poskoka, evo pričat ću, pošto je on karakterističan za Bor i okolinu, najpre otrov deluje otprilike za 2 do 3 minuta. Stvara se taj otok jer te napada krvni sistem, krvne ćelije i to je prosto normalna reakcija našeg imunog sistema. Treba odmah podvezati taj ud ukoliko je tu ujed kako bi se usporila cirkulacija dok se ne javimo lekaru. Dakle, obavezno treba se javiti lekaru u bilo kom slučaju pa će oni videti šta dalje treba raditi. Jer i u slučaju da nekad nije prosto neophodno dati protivotrov zato što on može da izazove veće komplikacije nego sam ujed zmije. Jer postoji, znate, antifilaktički šok koji prosto može da bude mnogo gori nego sam taj otrov. S druge strane, mnogo je možda bolje preventivno se braniti, imati neku dozu preventive, odnosno ukoliko znamo da na tom mestu postoje zmije, možda je bolje poneti neki štap sa sobom i prosto dok hodamo da lupkamo tim štapom ispred nas, jer će zmije da se uplaše te buke i one će same pobeći. Zapravo one u nama vide većeg neprijatelja nego što bismo mi trebali da vidimo u njima, jer zapravo one su mnogo, mnogo korisnije u samom ekosistemu nego što nanose štetu. Zapravo regulišu brojnost glodara, pacova,
a oni znamo da šire različite bolesti, tako da sve u svemu nikako ih ne treba ubijati jer su koristan član svakog lanca ishrane. Da zmije ne čuju i ne vide. Tako je, slabo vide zato što su im očni kapci prekrivaju oko, tako da zaista slabo vide, a ne vide jedino, ne čuju, pardon, jedino primaju vibracije preko donje čeljusti vilice, tako da ukoliko i nađemo na zmiju, džaba je vikati, ona ne čuje, prosto osjeća te vibracije, zato kad hodamo treba da na neki način to činimo da one osete tu vibraciju tla. Jer drugačije nas neće čuti. Treba joj dati prosto vremena da ona pobegne. Jer neće napasti ukoliko nije ugrožena. Znači, zmija bez razloga neće da napasti. Tako, pa to važi u ovom slučaju i za poskok. I sad, što trebamo raditi? Evo, mnogi građani iz raznih gradova, pa čak i iz Bora, eto, naišli su na zmiju. Šta u toj situaciji najbolje uraditi? U toj situaciji je najbolje pozvati Gorsku službu za spasavanje i oni će znati dalje kako treba sa zmijom postupati. Nikako je ne treba plašiti, niti ubijati, zato što su to strogo zaštićene vrste. Kazne su velike, Boga mi, kreću se od 10.000 pa sve za do 50.000 pa i 100 za neke vrste smokova. Tako da najbolje obratiti se pomenutoj službi. U slučaju ako se ne obratimo službi, šta sami možemo da uradimo? Da? Pa ja iskreno ne bih savjetovao ništa sami da preduzimate, jer nikad se ne zna, ljudi često ne znaju da prepoznaju da li se radi o otrovnoj vrsti ili ne. Konkretno, poskok je jako karakterističan jer ima rokčić na nosu, nosnoj strani, tako da on je karakterističan. Eto, ali recimo, za naše područje više pak i nema otrovnih, tako da u tom slučaju mi smo bezbedni, ali opet ja bih savjetovao da se pozove Gorska služba za spasavanje. Radi se o zaštićenim vrstama, tako da svako uznemiravanje istih može biti naplaćeno od strane zakona, jer se te vrste zaista nalaze u crvenim knjigama faune. Vi ste se verovatno susretali sa mnogim vrstama zmija. Pa i ne baš, da vam kažem, i ne baš, ali eto, pojedine vrste smukova sam imao priliku da vidim. S poskokom se nisam susreo i ne bih ni voleo da se susretim. Eto, čuli smo da je za Bor karakterističan poskok kao otrovna zmija. Koje su ovako, kada pričamo uopšteno, najopasnije zmije? Za Evropu poskok ima najjači otrov, mogu da vam kažem, i otrov koji deluje jako brzo. Jako brzo, te je neophodno da se što pre obratimo lekarima. U slučaju da nas ujede i da otrov završi u naš cirkulatorni sistem. Eto, za razliku od prethodnih godina, da li je mnogo sada slučajeva bilo pojavljivanje zmija? Rekli ste da je to normalno i da će se... To je normalno i bit će sve više pojavljivanja. Kažem vam, opet ponavljam, sela su sve zapuštenija, kako nema tamo hrane, a u gradu je sve veća količina otpada koji mi stvaramo, dakle mi smo donekli krivci, zašto je to tako. Tako da će one sve više krenuti prema gradskoj sredini, veća količina otpada, veći broj pacova, one se hrane pacovima, regulišu brojnost njihovu, tako da će ih u budući biti verovatno sve više i više. Na kraj krajeva, one postoje mnogo pre nas. Mi smo zauzeli njihovu životnu sredinu, a ne one našu. Tako da možda je i to donekle razlog što se one tako slobodno šetke. Šalim se, pacovi su i hrana, a i sezona paranja, tako da sad uopšte to nije čudno za zmije. I bitno je da ovaj deo kod nas je samo otrovan poskok, ali da neće da napadne bez razloga. Da, on voli te kamenite predele. Neće napasti ukoliko ga ne diramo. Dakle, a u slučaju ako vidimo zmiju, Gorska služba za spasavanje je tu i najbitnije u svemu ovome je oprez.
Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da budete gost Budovice, televizije Bor. Hvala i vam.